Talenat za muziku pokazivao je još kao dete, paralelno sa brojnim drugim interesovanjima. Svirao je uspešno dva sasvim nekompatibilna instrumenta, violinu i klavir, ali ni jedan onako predano koliko je bilo potrebno da se u mladosti opredeli za izvođačku karijeru. Umesto da vežba, Zoran Erić je improvizovao, zadatim kompozicijama dodavao je neke nove, neke svoje note. Svestranost, zanimanje za prirodne nauke i sport ukazivali su na slobodan i neukrotiv duh. Posle pete Beogradske gimnazije upisao bi fiziku da ga nije čuo profesor Stanojlo Rajičić. Reči profesora kompozicije odredile su dalji put u profesionalnom usmerenju tada vrlo samosvesnog mladog Zorana Erića. U muzici uvek je znao šta hoće. Baš ovo disonantno sazvučije ili baš taj mešoviti ritam. Dok je njegova generacija letela na krilima progresivnog roka, njemu je svaki rok bio daleko od progresivnosti. Zanimao ga je slobodni džez, napredna elektronika. Jethro Tull to ne. Kraftwerk to je mogao da bude on. Šanse koje je dobijao na životnom putu umeo je da koristi. Sredina, saradnici, publika, od njih su dolazila priznanja, nagrade, podrška. Za oštriju kritiku Erić je najčešće morao da preispita samog sebe. Nije se uvek slagao sa pohvalama, od sebe je očekivao više. U stvaralačkom procesu Zoran Erić kreće se različitim putevima, od improvizacije i teorije haosa do najklasičnijih, čak i konzervativnih kompozicija. Druga strana njegove profesionalne ličnosti ispoljava se u pedagogiji, kojom se bavi preko 35 godina. Njegovi studenti su uspešni kod nas i u svetu. Učestvovao je u njihovom odrastanju, uticao na nastanak njihove muzike. Kroz mentorski rad živi i živeo je puno sudbina. Od prodekana Fakulteta muzičke umetnosti i prorektora Univerziteta umetnosti, angažovanja u Sokoju i Bemusu, do funkcije rektora Univerziteta umetnosti, Erić paralelno ostaje veran komponovanju i radu sa studentima, jer to su njegova prava utočišta. Kaže, živi normalan, uhodan život koji mu omogućava da ponekad skrene u prašume stvaralačkog procesa, u kojima nikad ne zna koja će životinja da ga napadne. Na utabane staze za Zorana Erića povratak je lak, jer je ostvaren kao čovek i kao umetnik. Dobro veče. Hvala vam što ste večeras ovde. Vrlo sam srećan što mi je data prilika da na ovaj vrlo neobičan način na koji do sada nisam imao prilike da iskažem to što mislim o onome šta radim i kako radim i o nekim stvarima o kojima ćete me verovatno pitati da odgovorim. Dakle, ovo jeste jedan neobičan, kako da kažem, neobičan trenutak za mene i ja se nadam da ćemo ga zajedno na neko zadovoljstvo prosto prevazići ili proći i da ćemo uspeti da porazgovaramo o stvarima o kojima ja inače, moram da priznam, ne volim baš suviše da razgovaram, zato što one pomalo zadiru u intimu, ne samo stvaralačkog procesa, nego zadiru i u onu intimu koju ja ne volim baš suviše da delim, ali ako je ovakav trenutak nešto što će druge zadimati, bilo na koji način, ja sam spreman da u njemu učestvujem. Dakle, ukoliko ima nekih pitanja za mene, izvolite. Šta smatrate svojim najvećim dostignućem? Znate šta, kad to pitate,
nekoga ko se bavi stvaranjem i nekoga ko se bavi komponovanjem, onda bi vam, verovatno bi vam odgovor bio sledeći. Ja i dalje iščekujem svoje najveće dostignuće. Stalno mislim o tome kako ono što sam uradio nije baš ono što sam ja očekivao da ću uraditi. Sve čekam da se desi nešto još bolje. Ali ako bih odgovarao na to šta je u stvari baš moje najveće dostignuće, to je da sam uspeo da uspostavim dobar odnos između onog što bi nekako zvali, šta znam, naravnim i nadnaravnim, što bi zvali prirodnim načinom ponašanja i sasvim neprirodnim načinom ponašanja koje se negde, na koje ja u stvari sam spreman i koje mi se događa kad je u pitanju neki stvaralački proces. Dakle, negde ste u životu i negde ste u nečem što baš i nije normalan život, negde gde ste u tom stvaralačkom naponu potpuno ste izmešteni iz uobičajenih stvari. Balans između te dve situacije je nešto što ja smatram da je dobro postignuće i da na čemu treba raditi. Eto, to je nešto što bih ja smatrao postignućima. Što se tiče samog dela, tu očekujem nešto novo, nešto pametnije nego ono što sam uradio. Koja je najvažnija lekcija koja vas je život naučio? Aha. Uf, mene je život dosta stvari učio i moram priznati da dosta sam lekcija na težak način savladao i dosta lekcija sam prihvatio lako. Ono što sam naučio jako dobro, to je da čovjek sa talentom, i to sam uspeo posle da, čini mi se, da prenesem i na svoje studente, da čovjek sa talentom mora da bude načisto sa tim da mu je talent nedovoljan i da je talent nešto što poseduju mnogi. I da taj talent, ukoliko želite da ga na bilo koji način iskoristite, pogotovo da ga iskoristite da nešto stvorite, ne mora to da bude muzika, bilo koji talenat za sport, nešto. Vi morate da pokažete posebno, da pokažete veliku istrajnost i da pokažete doslednost u sprovođenju procesa koji će vas odvesti. Dakle, moj odgovor nije toliko kratak, ali eto, to smatram onim da čemu me naučio život. Moj prijatelj i kolega Zoran Erić piše muziku koju volim. Volim da je slušam. To se ne desi svaki put. Neke kompozicije svojih kolega volim da analiziram, da o njima razmišljam, ali ne toliko da ih slušam. A njegovu muziku zapravo upravo volim da slušam. I čini mi se da je to što čini tu muziku tako prijemčivom i bliskom meni, je to što ona ima dve osobine koje su danas prilično retke. Jedna je da u Zoranovoj muzici ima finoće. Druga stvar je da je njegova muzika na neki način prilagodljiva. To treba dobro shvatiti. Ova reč nikako ne umanjuje značaj Zoranove muzike. Naprotiv, njegova muzika je takva da možete da je doživite pomalo svaki put drugačije. U drugom ambijentu, sa drugim izvođačima, ona pokazuje svojstva da se prilagođava, odnosno da svaki put izađe na neki način kao nova. I ovu drugu osobinu njegove muzike ja u stvari pripisujem njegovom dugogodišnjem i vrlo trajnom i vrlo uspešnom bavljenju pozorištem, odnosno pisanjem muzike za pozorište. I sad je možda tu moment da postavim i pitanje. Dakle, da li, Zorane, tvoja muzika naravno da vrši veliki uticaj na pozorište, odnosno na pozorišnu predstavu za koju pišeš. Ali reci mi, da li uticaj ide i u obrnutom pravcu? Da li i pozorište, tekst, reditelj i scena vrše uticaj na tvoju muziku? Ovo je lepo pitanje koje je meni postavila Ivana, stvarno, i to je pitanje na koje valja odgovoriti. Ja volim da odgovaram na ovu vrstu pitanja. Reditelji vas ne biraju zbog toga što im je neko rekao da vi pišete dobru muziku ili da ste dobar saradnik, nego zato što su nešto čuli, što su nešto videli, što su radili i što smatraju da biste vi bili pogodna ličnost da učestvujete u nečem što će i oni raditi. Reditelj naravno utiče i ja jako volim onaj tip reditelja koji uspe od mene da izvuče nešto što uopšte nisam očekivao
da mogu i ono što u stvari sam mislio da neće biti moj izraz, recimo, za tu predstavu. Šta je vaše najveće razočaranje? I toga ima. I toga je bilo. Mislim da smo svi mi imali dosta prilike da se razočaramo u mnoge stvari. A i moje razočarenje je najveće u stvari u ovom životu, vezano je usko za ono gde živim, šta živim i kako živim. A to je užasno spori napredak zemlje u kojoj sam se rodio, u kojoj živim i u kojoj provodim svoj radni i svaki drugi vek. Mislim da strašno sporo napredujemo i da kočimo, da imamo toliko ljudi koji povlače kočnice, ne znam iz kojih razloga i koji su njihovi motivi. To je moje najveće razočaranje. Ja bih želeo da smo mi, i očekivanja su mi bila u različitim životnim dobima, su mi bila da ćemo, sad ćemo skočiti, sad će se desiti onaj skok, sad ćemo mi napred, sad ćemo stići ove, sad ćemo stići one, sad ćemo imati puno para, sad ćemo bolje živeti, sad će sve... Sve mi se čini da mi se to, sve mi se to nekako izmicalo i kad kažem meni, mislim na sve nas, da nam se u stvari, da smo u stvari došli u situaciju da vrlo lako pratimo taj slow motion od svog života koji je sve užasno sporo i svaka dobra stvar se dešava suviše kasno i dešava se možda i kad joj nije vreme, doduše dobrim stvarima je uvek vreme, ali nije na vreme. Da se kao vremeplov može putovati unatrag, gde biste krenuli? Ja inače volim vremeplove i meni je ono prosto kad se pomene taj mašin, meni je to kao neki fetiš. Ja sam strašno uvek sam volao i čak sam imao jako puno asocijacija i aluzija kada sam pričao, recimo, ne znam, čak i kad sam pričao studentima o tome šta kakvu muziku treba raditi. Ako već neko hoće da radi staru muziku, dakle, ako hoće da komponuje neku muziku koju smo možda već nekad slušali, nekad imali i užasno nas asocira na neko drugo vreme, može. Ali onda neka se ponaša kao onaj Jenki na dvoru kralja Artura kad je došao kod čarobnjaka Merlina i njegova glavna čarolija, jedina čarolija, bila je sve isto, on je isti kao i svi njihovi čarobnjaci i kao taj Merlin i oni mu se smeju što isti, dok nije izvadio zipu upaljač. Ne mora zipu da bude, može bilo koji drugi upaljač. I kad je upalio upaljač koji mu je ostao u džepu i naravno napravio plamenovi, su svi popadali od straha i u nesvest jer je čovjek napravio vatru ni iz čega, iz neke male sprave. Dakle, ako hoćete da budete u okviru nečeg starog i da živite u okviru nečeg starog, morate da izvadite taj upaljač i da upalite nešto što je iz vašeg doba, da bi se pokazalo da ste ne znam, da ste došli iz neke budućnosti i da znate više od onoga ko tada živi. Dragi moj Zorane, ja ću kao ove pisma ti se obratim iz nekog pisma. Pre svega hvala ti na tvojoj muzici. Jer postoji sasvim malo ljudi, kao što i sam znaš, koji su u stanju, koji imaju dara i znanja da sa samo nekoliko instrumenata naprave orkestarski zvuk. Ti si jedan od tih ljudi i zbog toga sam se uvek divio i tvom daru i tvojoj umetnosti. Hvala ti na koncertu Oberon za flautu, koji si napisao za mene i koji ja sviram i sviraću ga do poslednjeg daha sa najvećom ljubavlju koja postoji. Za mene to je jedan od najboljih koncerata za flautu ikada napisanih, ne samo u 20. veku, u 20. veku je top 3, a u širom kontekstu ima svoje mesto u istoriji muzike i u civilizaciji koju mi živimo. Moje pitanje je vrlo jednostavno. Imamo li mi snage kao branša, kao kompozitor, izvođači i svi oni koji okružuju muziku da se izborimo za dostojno mesto stvaralaštva srpskih autora u svetu? To je moje
pitanje i moj san je da doživim da te, da slušamo tvoju muziku u svim dvoranama u svetu kao što slušamo muziku Bartoka ili Šostakovića, jer tvoje mesto je tamo. Hvala Ljubiši na ovom pitanju. Na ovo pitanje, naravno, ni Ljubiša, ni ja, ni svi mi koji se bavimo ovim čime se bavimo, ne možemo imati odgovor i ne možemo dati odgovor. Mi možemo poželjeti takvu stvar. Ja mislim da su da se ovo o čemu Ljubiša priča, da je za to potrebno jako mnogo napora, da je potrebna velika volja društva u kome mi živimo, da se ono što bi mogli da smatraju dobrim, što bi mogli da smatraju vrednim, da ono čime bi mogli da se ponose, da to puste, da izađe u svet i da to podrže na one načine na koji su to podržale druge države i koje su podržala druga društva kada su u pitanju njihovi umetnici. Moguće je nešto napraviti, ali potreban je, ne mogu to tako da kažem, nije mi to prijatno, zato što mi se ne sviđa izraz, ali to bi morao da bude državni projekat. Time neko mora ozbiljno da se bavi. Moj stav je da je smisao komponovanja živo izvođenje muzike. I prilikom toga kompozitor ima komunikaciju sa ljudima koji sviraju, odnosno pevaju njegove kompozicije, a preko njih to je i komunikacija sa publikom. Zoran Erić, koji je jedan od najistaknutijih naših kompozitora, najviše je pisao za gudački orkestar i tu zbilja on nema premca među našim kompozitorima. On je sarađivao u početku sa gudačkim orkestrom Dušan Skovran, a kasnije sa gudačima Svetog Đorđa. I ti izvođači su nebrojeno puta izvodili njegove kompozicije jer su bili bukvalno oduševljeni njima i to je u stvari podržavalo ovaj moj stav. Evo, Zorane, da li podržavaš taj moj stav da je živo izvođenje smisao komponovanja? Moj vrli kolega Rajko Maksimović, kompozitor, zaista postavio je pitanje na koje ne mogu da ne odgovorim potvrdno. Potpuno je jasno da sve što mi radimo i sve prvi susret na koji mi nailazimo jeste susret sa kompozitori. Nailazimo na susret sa izvođačima. I ako taj susret prođete sa uspehom, postoji šansa da se transfer vaše ideje i da se taj, kako se zove, prenos onoga šta ste vi želeli da uputite publici obavi na dobar način. Znači, izvođači su u tom smislu najvažniji i bez njih vi ne možete uopšte da, ukoliko ne svirate kompoziciju, neku kompoziciju koja je za vaš instrument, pa je osvirate sami, onda ste vi taj izvođač i onda nemate nikakav problem sa tim kako ćete preneti svoju emociju, prenećete tako što ćete je odsvirati i to je. Međutim, ako pišete za simfonijski orkestar ili za neki veliki orkestar, ne možete svirati sve instrumente istovremeno, potpuno jasno, i morate očekivati od ansambla da prenese. To što nas Rajko i što me pita je jasno. Ukoliko su izvođači ti koji odaberu da vaše delo koje ste napisali za njih izvode nekoliko puta ili više puta ili jako mnogo puta, onda je to znak da ste uspeli da napravite onu vrstu muzike koja dotiče njih kao izvođače, a oni su onda spremni da tu muziku prenesu na druge i to je možda najbolji ishod koji vi možete kao kompozitor očekivati. Ništa bolje od toga se ne može očekivati i naravno u odgovoru na njegovo pitanje na Rajkovo je, moram da kažem da je potpuno u pravu ukoliko izostane taj i ukoliko izostanu izvođenje i ukoliko izostanete živi kontakt vaše muzike sa publikom, tu dolazi do malog problema i dolazi do prekida komunikacije koji je za svaku umetnost neophodan. Ko je čovjek bez koga vas ne bi bilo? Pa, kad o tome razmislim,
nema mnogo ljudi koji su u stvari uticali na to što sam ja u profesionalnom smislu danas i kroz šta sam prošao i na koji način. To može biti samo moj pokojni profesor sa kojim sam radio, to mogu biti ljudi sa kojima sam radio pre toga, pre nego što sam došao na akademiju, ali u stvari možda je ceo život na određen način i u stvari na mnogo više načina i u tom smislu, a i u mnogim drugim pogledima bio vezan za mog kolegu, prijatelja Srđana Hofmana. E, Srđane, molim te da dođeš. Dakle, Srđan Hofman, naš istaknuti kompozitor, moj, u stvari, posle mog profesora Stanila Rajičića, asistent profesora Rajičića i moj profesor posle toga, čovjek sa kojim sam počeo da radim i sa kojim sam kao kolega i prijatelj nastavio u toku života da razmenjujem iskustvo i ono misli u onome šta smo radili, poslove koje smo radili, puno stvari smo radili zajedno. Pa evo, Srđane, moje prvo pitanje je za tebe. Kako se ti sećaš tog početka naše saradnje i, mislim, mnogo je godina prošlo od tada. Da li se i ti sećaš na sličan način tog? Pazi, ja sam bio u prilično čudnoj situaciji tada. Taman sam diplomirao, kod profesora Rajčića je radio kao asistent Peter Bergamo, koji je s nama jednom grupom kompozitora iz klase radio jako mnogo. On je otputovao, napustio je Beograd i praktično je čitava ta grupa ostala pomalo na ledini, ostavljena i tako dalje. Mislim na starije studente, one koji su radili orkestarske kompozicije, jer se profesor Rajčić u to nije mnogo mešao. Ja mislim da još nisam ni postao asistent ili sam tek postao asistent. Zoran je malo stasao, pošto si ti malo mlađi od mene i došao si dotle da radiš diplomski. I ja se sećam da smo radili jako mnogo i radili smo jako ozbiljno. I sećam se da si onda imao jedan ovako otpor, ništa nisi prihvatao zdravo za gotovo. Dakle, bilo je mnogo ubeđivanja, za razliku od nekih drugih kod tebe, bilo je mnogo ubeđivanja zašto bi ipak ovo moglo ovako, a ne onako, što sam ja poštovao i stvarno sam u tom diplomskom, to je Iza sunčevih vrata, kompozicija koja je posle bila repertoarsko delo Beogradske filharmonije, izvođena svuda. Dakle, odlična jedna kompozicija koju je ovaj Zoran kao klinac napisao kao svoj diplomski rad. I onda smo još jedno vreme radili i ono što, čega se naročito sećam, imali smo jedno radno letovanje, ali tako smo proveli 2 meseca na moru zajedno, radili na sledećoj kompoziciji, ali ono što sam jako zapamtio, to je da je Zoran posle jedno, recimo, 2,5 godine ili tako nešto rada, sa mnom, rekao je sad Srđane, sad je dosta. Mi smo se međuvremeno i upoznali, postali prijatelji i tako dalje. Kaže, sad je dosta. Ili ja to mogu da radim sam, ili ne treba time da se bavim. Dakle, ti si jedini čovek u čitavoj mojoj pedagoškoj karijeri koji je tako to rekao. I bio si potpuno u pravu. Jer, znate šta, komponovanje je ipak individualna stvar. Čovek najbolje radi sam sa sobom. Srđane, hvala ti na ovom razgovoru. Hvala tebi. Čeras. Koja osoba koju biste ovom prilikom želili da uputite izvinjenje?
Moram odmah da vam kažem da ovo, meni nije ovo baš prilika za upućivanje izvinjenja, ali ako je to običaj, ako nam to jeste rubrika, ja ću ovu priliku onda iskoristiti da uputim izvinjenje jednoj osobi za koju nužno ne smatram da bih ja trebao da uputim izvinjenje. Njoj u stvari ne treba ja da se izvinjavam, jer ništa nisam učinio, zbog čega bih morao da se izvinjavam. Mislim da njoj mi muzičari i ceo muzički establishment treba da uputi ne izvinjenje, nego zaista neku jako dobru poruku koja bi značila da je taj muzički establishment i da su svi muzičari u ovom našem gradu ili u zemlji svesni koliko je ona za muziku i za muzičare učinila tokom svog životnog i radnog veka. Radi se, naime, o gospođi Biljani Zdravković. Gospođa Biljana Zdravković bila je direktor muzičke omladine, međunarodnog takmičenja muzičke omladine, član glavnog odbora međunarodnih Evropske asocijacije festivala, tehnički direktor BEMUS-a, dugogodišnji direktor naše najstarije koncertne agencije Jugokoncerta, koji je osnovan 1947. godine, a ukinut ne znam čijom odlukom, negde 2011. ili 2012. ne znam tačno, ali znam da je ukinut, više ga nema. Ono što bih hteo da uputim kakvo izvinjenje u ime svih nas Biljani Zdravković jeste da u stvari nismo bili svesni do posle toga kada više tog Jugokoncerta nije bilo, odjedan put su muzičari konstatovali da mi nemamo koncertnu sezonu više u Beogradu. Da mi nemamo više mi koji se bavimo savremenom muzikom, konstatovali smo da nema osobe koja se bavi promocijom te savremene muzike, koja i poslednji dinar koji ima mali daje za porudžbine savremene muzike, da se jako bori upravo za one stvari o kojima je pričao i Ljubiša Jovanović, da se naša muzika čuje van granica ove zemlje, da je sviraju naši ansambli, da je sviraju strani ansambli. Dakle, Biljana Zdravković je za vreme svog rada, dok je radila i dok nije otišla u penziju, tako naglo i tako nenadano za sve nas, i dok Jugokoncert nije prestao da postoji, Biljana je jako mnogo učinila za ovaj grad i jako mnogo je učinila za našu muziku, i mislim da je način na koji je iz naših života otišla u stvari nije način i da je dugujemo, nije način na koji bi mogli bilo kako da budemo zadovoljni, a najmanje ponosni, i mislim da dugujemo Biljani Zdravković jedno veliko izvinjenje što nismo njen rad vrednovali, pogotovo na samom kraju, onako kako je ona to zaslužila i kakav je trag njen rad u našem okruženju ostavio. Evo, mi smo na Fakultetu muzičke umetnosti i sad vas vodim na tajno mesto. E, ovo je to tajno mesto. Ovaj studio 29, u stvari soba broj 29, je u jednom trenutku kada je studio nastajao bilo nešto što u stvari može igrati ulogu tajnog mesta. Ovde smo dolazili da bismo ovaj studio prvo napravili, posle da bismo ga uveli u funkciju, da on bude tačno ono što mi želimo da bude. I onda je tu u stvari bilo i dosta učenja i dosta rada i stvaralačkog rada i onog drugog, čisto tehničkog rada. Dakle, ovde se jako mnogo radilo na savladavanju onoga što
što zovemo zbirnim imenom nove tehnologije. Mi, naravno, svi smo svirali neke instrumente i nikakav problem nije bio sedeti u nekoj sobi da kada je ovde bio klavir, to bi takođe bilo jedno tajno mesto na kojem bi se svirao klavir. Međutim, pošto su ovde, ovo je mesto bilo puno kompjutera i bilo puno nekih dugmića sa kojima smo se mi susreli prvi put u životu tada. I to je trebalo savladati. Znači, ovde se uglavnom se radilo o učenju softvera, o učenju mogućnosti, o savladavanju mogućnosti koje vam nudi kompjuter i prosto traganju za nekim izrazom koji do tada nije postojao. Nešto što bi se takođe zbirnim imenom moglo zvati elektronska muzika, iako nije se ovde radilo samo o tome. Ja sam ovde proveo ne znam koliko vremena i koliko godina i dana i noći i ono je prosto postalo je mesto koje na neki način jeste tajno ili na svaki način i u koje se dolazilo samo da bi se uradilo ono što se na nekom drugom mestu nije moglo uraditi. Posle izvesnog vremena to je postalo mesto na koje su počeli da dolaze i svi drugi ljudi. Ono je samim tim prestalo da bude toliko tajno. U njemu se održavala nastava koja se i danas održava i ono je mesto u kome rade mnogi mladi kompozitori, rade mnogi ljudi. Ovo je studio koji se koristi za snimanje svih mogućih, to se prave ovde snimci na našem fakultetu. To više nije tajno mesto i nije ni meni više tajno mesto. Možda neko drugi to doživljava kao mesto na kome će pohraniti neke svoje tajne, ali za mene u svakom slučaju ne. Međutim, u jednom periodu života koji uopšte nije tako kratak, to je bilo zaista, zaista pravo, pravo tajno mesto. Ja sam Zorica Premate, muzikolog i bavim se muzikom Zorana Erića već 30 godina. A sada sam došla da mu postavim nekoliko pitanja baš o tome. Zdravo. Dok sam silazila iz ove stepenice i spremala se za ovaj ozbiljan razgovor, palo mi je na pamet da sam prvi tekst o tebi napisala još 84. kad je o Ofu, o ovoj kompoziciji za kontrabas i gudače. I tu sam, čini mi se, i napisala tu svoju rečenicu ili krenula sa tom svojom idejom da je postmoderna muzika zapravo da najviše duguje igri i svetu igre. I pokušala sam u tom svom ranom tekstu da objasnim kako je to off igranje i kakva je to muzička igra primenjena i kako se ona odvija uopšte u offu. A onda zapravo sam shvatila da je glavna vrednost tvoje muzike baš igra. Pa ja moram da priznam da sam se ja u stvari jako trudio da tebi objasnim da su moja polazišta bila malo drugačija i da ja nisam razmišljao da ja... Kako da kažem, cenim rezultat, odnosno cenim to do čega si ti došla, da je to igra i da je osnova toga igra. Ali ja to nisam tako razumeo. Dakle, ne samo što nije dečija igra, nego nije uopšte igra. A naročito je došlo, bilo je problema kada smo se objašnjavali, kada smo pričali o emocijama. Zato što si ti i taj emotivni deo, svet emocija, isto stavljala u neku... Čini mi se, tako mi se bar meni učinilo po nečem. I oni su bili deo igre. Claude Lévi-Strauss, recimo, smatra da je igra, odnosno da je umetnost vrhunska igra, a taj isti Roger Caillois, koga sam malo pre spominjala, čak tvrdi da je umetnost plod laži i manipulacije. Znači, neke prevare i manipulacije. Tu smo se mi... I onda... Za to sam se ja zakačio. E sad ja tebe pitam, da li je moguće? Čim si ti uključila laž i manipulaciju u igru, meni je to postalo opasno. Jedna od najvažnijih tipova igara je mimikrija. Na kome ja nisam boravio uopšte. Jedna od najvažnijih tipova igara je mimikrija. Znači, sakrili smo se
I znači nekoga lažemo. Tu se ja slažem sa teorijom. Tako postoji pozorište. Da se ne slažem da sam ja to radio. I sad, zapravo, o čemu se radi? Ja sam stalno pratila te tvoje fine strategije u komponovanju. Znači, ne ono što svi čujemo i što svi vidimo odmah plakatno, kao što ćemo, recimo, ne znam šta si ovde predvideo da slušamo tvoje muzike, jednu kompoziciju od... Nisam govorio. Evo, šta ćemo da čujemo u kompoziciji Nisam govorio? Čućemo jednu bas-usnu harmoniku koja stalno drži jedan jako duboki ton, koji zapravo jeste neka vrsta šuma. Ja razmišljam šta će sad tu ta bas-usna harmonika i onda idem shvatim da je ona ironijski reprezentant orgulja. Pa onda imamo hor koji bi trebalo da peva neki tekst koji je razumljiv i koji treba da ga proiznese onako kako treba. A umesto toga čujemo tvoj tekst koji si ti napisao i koji apsolutno nema nikakav smisao. Međutim, to nije besmislen tekst, ne. To je tekst koji ima taman toliko smisla da vi čujete slogove te, tu, ni, sa. Znači, neke slogovi srpskog jezika. I u stvari stalno vas navodi na to da se mučite da razumete šta čovek govori, jer vidite, prepoznajete da je to neki tekst, ali on je besmislen. I sad kompozicija uzrasta, dolazi do jednog, posle tog kaluđerskog, tog nekog skandiranja teksta, onda dolazimo do jedne neverovatne scene gde istovremeno ti kaluđeri postaju neki klinci u nekom disko klubu i odjednom postaje neka, nastaje neko tonsko šarenilo svega i svačega, neka velika živost opet sa tim nerazumljivim tekstom. I kako kompozicija ide ka svom vrhuncu, odjednom se muzika gasi i narator izgovara taj čudesni Zoranov tekst. I tu se dešava opet jedno preznačenje igre, jer umesto da komponuje, on govori. I to govori tekst koji vam kaže da danas komunikacija uopšte više ne postoji, a nekako postiže da ne umrete od tuge kad to čujete. Tebi hvala, ovde nisu bili možda tako polemički tonovi, možda ljudi nisu mogli da shvate koliko su ove diskusije naše ipak bile polemičke i koliko sam se ja u stvari malo protivio, da ne kažem, otimao svim ovim tvojim sagledavanjima. Možda sam ja malo negde na kraju popustio, ali sam tebi u svakom slučaju zahvalan. I što si došla večeras i što si uspela da nam kažeš nešto i što si mi ponovo rekla na vrlo lep način o jednoj kompoziciji do koje je meni stalo i koju ćemo sada verovatno čuti. Rekla stvari o kojima ja nisam ni sanjao da u toj kompoziciji postoje. Bez
Moj izbor, ne za večeras umetnika, nego za sva vremena, je umetnica sa kojom sam najviše sarađivao, mislim, ceo svoj život. Takav je bar moj utisak. Balerina, jedna od najvećih, koreograf, reditelj i glumica, jedinstvena i neponovljiva, Sonja Vukićević. Sad ću vam, u stvari, pročitati nešto, zato što Sonju nije pametno citirati i nije pametno parafrazirati, nije pametno govoriti ono što je Sonja pričala. Ja sam pronašao nešto što je ona rekla, ja mislim da ni ona se toga ne seća, sad ćemo i nju da iznenadimo. Ne, radim na osnovu apstrakcije simbola. Kad pogledaš Macbeth, ja sam sve tako radila. Imala sam krinolinu, ali muzičku. A ispod krinoline uvlačile su se moje emocije. To su te devojčice koje su bile deo moje duše. Tada sam smatrala da svi osjećaju to što ja osjećam. Međutim, pola publike nije tako osjećalo. Morali su više puta da gledaju predstavu kako bi shvatili moje asocijacije. Ja sam jezivo brza u asocijacijama i svaka moja predstava traje najviše sat i 15 minuta. Dalje ne mogu. Kod mene je ta brzina u asocijacijama i ko ukapira, ukapira, ko ne ukapira, ili neka gleda ponovo ili neka me pljuje. Sve je kod mene paralelno, svaki kostim ima svoj tekst, svaka scena koreografska ima svoj tekst. Zašto i kako kostim funkcioniše u datom trenutku, zašto, na primjer, koferi, zašto se svi uvlače u koferi, ubijaju se u koferu, ko ne razume, ja ne mogu stvarno da objašnjavam. Dakle, to je Sonja Vukićević i to je ono što je ona rekla o možda našem najznačajnijem zajedničkom projektu, a to je Macbeth, gde je Sonja autor svega toga, a ja sam u stvari bio pozvan od strane Sonje da napišem muziku za Macbetha. Ja sam na to, gde smo to izveli? U Centru za kulturnu dekontaminaciju. Nije se to puno puta izvodilo ili jeste? Pa jeste, a putovali smo puno po svetu i bivšoj jugi. Da, ti si u stvari jako puno. Jel se ti sećaš šta smo mi to sve zajedno radili? Mi smo pored Macbetha radili proces posle Kafke. Pa ne, ajmo hronološki, onako malo. Dok sam bila klasična balerina, radili smo Samson i Dalila. A onda kad sam se penzionisala i postala alternativac, onda smo krenuli Čekajući Godoa, pa onda Kiš Fest kod Ljubiše Ristića, Simon Čudotvorac je tu, Ruža Vetrova. Pa onda opet... Sve je bila pokret u Pticama. Pa Ptice, to je najznačajnija u Jugoslovenskom dramskom pozorištu predstava. Pa smo onda odradili Kafkin proces, Macbeth. Nas je u stvari razvio Bite festival. Mi smo stalno išli, gledali sve moguće pozorišne, upadali. Nikad nismo kupili kartu. Upadali smo i gledali ta nova nadahnuća i put novi ka teatru i shvatanje teatra. I onda smo se upoznali na Godoju, od tada se nismo rastali. Zato što to je jedan od... Radila sam sa dosta kompozitora, ali to je jedini čovek koji tačno tumači tekst. Ili dramu, ili balet, i tačno da zvuk svojom kompozicijom to što traži reditelj i što traži sam tekst. I on je po tome neviđeno značajan. Gde god smo radili zajedno, je bio sistem proba da svi stvaraoci rade zajedno i maštaju zajedno. I onda svako dođe do neke ideje i tako se gradi dobar teatar ili dobra predstava. Ja ti se, Sonja, zahvaljujem i meni je jako drago da si ti uspela da nam dođeš ovde. Ja se nadam samo da ćemo imati mogućnosti i vremena da će nam dati i drugi, a i da ćemo sami te mogućnosti sad u ovim godinama možda i sami uspemo da nešto... Ja bi najviše volila da nađemo jednu halu, napuštenu fabriku i da nas niko ne vidi i da stvaramo i da vas pozivamo da gledate. Nadam se da ćemo to uspeti. Je, Sonja, hvala ti. Eto, prijatno.
Kad je u pitanju kompozicija, kad je u pitanju moj stvaralački rad, trenutno radim na nekim solističkim kompozicijama. Pišem kompoziciju za solo violu, pišem kompoziciju za solo trubu i pišem jednu kompoziciju za solo čelo. Dakle, radim samo solističku muziku, ali to mi ne uspeva mi da potrošim puno vremena na to u ovom trenutku. Bavim se malo jednim činovničkim poslom. Trenutno sam u funkciji rektora Beogradskog univerziteta umetnosti, pa mi to odnosi dosta vremena i malo sam previše službenik, a manje sam kompozitor. I naravno bavim se svojim pedagoškim radom, bavim se studentima i nešto malo smanjenim obimom, ali to je isto dovoljno da u stvari potrošim sve ono što od vremena imam. Eto, to je ono čime se ja trenutno bavim. I na kraju želeo bih svima da vam se zahvalim što ste bili ovde i što ste mi omogućili da vam na jedan specifičan način, na koji ja to nisam navikao, kažem nešto o sebi, kažem nešto o tome šta sam radio, kažem svojim prijateljima i saradnicima sa kojima sam do sada najviše u životu sarađivao i sa kojima sam divno sarađivao. Vrlo mi je drago ako ste kroz taj mali razgovor uspeli i njih na kratko da upoznate. Mislim da bi bilo jako dobro da one saradnike i one ljude, one umetnike koje sam ja vama večeras predstavio, da oni budu na neki način centar događaja i više bih voleo da sam bio u situaciji da ja pričam o njima nego da oni nešto pričaju o meni. No, danas je bilo tako. U svakom slučaju, vama svima koji ste došli, puno hvala i hvala na strpljenju i hvala na tome što ste me saslušali.